Tako je, evo, mi ćemo se razumijati. Da se krijeti iza nečega, provjerite repliku mi pucati. Znači, to je strogo zabranjeno. Morate... Znači, nema ovo. Da, evo, to nema. To je strogo zabranjeno. Ko koristi snajper? 30 metara razdaljina kada gađa, sve bliže od toga. Otvoriti to je ovo. Silent Hill postoji. Silent Hill se smatra, znači kad mi priđete, potapšete po ramenu, ja se ne javljam, samo dignem ruku i izađem iz njega. Odnosno, taj Hill confirm, dobijete šta piše svoje vašeg tima. Kada ste pogođeni, viknete hit ili pogođen i sednete ili stojite, kupite. Krvarite do smrti. Ako dođe protivnički igrač, vi mu predajete tako. Drugi deo igre koji je sastavni deo ove, su baloni. Vi punite balon, boja koja je vaša. Mora dvojica. A kako punimo balon? Pišemo u njega? Ne, imaš balon vode i imaš dva prazna balona. Da, moraju da spuste replike. Ne mogu da pune, da pucaju i ostalo. Replika na zemlju. Jedan drži balon dve ruke, drugi puni balon dve ruke. Marko, koji si drži? Nemam pojma. Uzmeš par ljudi da udari krop. Pa ne znam, kako hoćeš. Da ubijat ti, brate. Čale, ti trčiš da sipaš vodu dole. Kako da ne? Ovo je treba da zna. Jedan mora drži balon, drugi sipa. I neki put drži. A što mora? Kako? Kad će Daris da se vrati, brate? Ajde idemo tamo, tamo je bolja varijanta, jer smo zaštekani između onih barikada, tu je verovatno da tu može se sipa. E, pa tu može se sipa bolje. 2, 1, vidite li vi šmeferišta? Tamo je jedan dole. One hour later. Yeah, ice cream. Yeah.
nešto pići. Manijak iz parka, pratite Kosenka, možda samo hoće da ti da rumenka. Pogađam, ej. Nis, okej. A ti si! A te ga lovimo. Vi ste nam uzeli vodu, mi smo vam uzeli vodu. Ne znam, brate, ja sam išao okolo, naokolo, nic ne znam šta se dešava, samo išao i sunio. Gde ste, momci? Gde si, Marko? Imamo jedno krijeće iza tih balvana tu. Nemamo više municije, rok se jedu u pisu. Ego je otišao, mama. Tamo je bila nekoga. Sa jedne strane, Kirov, naš, njihov. Pa, ovdje je naš. A idem ja dole, niz rok. Ujeben. Pogađen! Pogađen! Bravo, snajperista u oko me pogodio. Pogađen! Bukvalno ja sam, čekao si me, ja sam provirio i tačno, sam du. Sve vreme, znači, svaka čast, svaka čast, odlično. Pišem u gaći, serem u gaći, ne pomeram se. Gledam ovako i sad se
Odlično, odlično. Nikako da te nađem, bre, vrati. Ja sam znao ja njih. Sorry. Si kubio jebem ti, lebo se pičkati njega. Brate, naravno sam bio dva snajpera, ovamo iza. Da, ubio sam trojica, nisam stigao da se bira. Da, niš neću ubio. Šta si nam radio? Izvinjavaš. Brate, gledaj, ne znam šta ti kažem. Ja ne pucam dok ne vidim, dok nisam siguran da li je ova ili ona traka. Jel si ti to sve nama pokrao? Pa da. Bente. Iću ću na YouTube! Što najgore, ne odustaješ. Kao jednog, drugog, mi smo nas i petro ili šestro ovako linije. A brate, ja sam tek došao tu, ja sam došao odande i vidim neko me puca. Neko me pucao, brate. Da, šta će naši tu, znaš, otkud ja znam, brate. Ste vi obili? Još ste nekako stajali, ste iza drveća ka meni. Ja sam, nisam ni mogao da vidim, trakija ste bili crni u senci. Oni su odavde gađali i tako smo se... Jebi. Imate tagove? Tuđe? Gledaj šta ima, ovo ima celu kolekciju. Ma neću. E, znaš šta ti podsjeća? Kašika. Da, isti. Ovo su svi plavi. Ovo su samo njega. 4, 3, 2, 1. Malo. Ajmo, Mare. I ja što radiš. Ne radi za drve, to ne znaš. Značemo kad ja istrčim to. Ima, ima. Da, da. Jedan, eventualno dva. Jelenko? Šta ćemo? Mrš!